Ja ne mogu biti ravnodušan. Ukradu nam u nekom kraćem vremenskom periodu 12.000 dece. Onda teraju nas da vakcinišemo svoju decu, što je protivustavno čak. A to ne teraju u Nemačkoj i u nekim drugim zemljama. Jer teraju ovde gde hoće da nas nema. I sad ako nećete dati, onda vam oduzmu dete. Pa to nam i Turci nisu radili. I kaže, što se baviš politikom? Pa to život, to nije politika. Pa treba se bavimo onim, i izađem napolje i gledam kako ljudi preturaju po kontejnerima. I ja treba, da ne smijem da imam empatiju. Pa gledam tamo ono dete svira na Knez Mihajlovoj, da skupi tamo, da ljudi ubacuju tamo onu kutiju od violine, da možda je na takmičenje, onda još pobedi tamo ili u inostranstvu. Pa ne mogu biti ravnodušan u tome. Pa ne mogu biti ravnodušan na to što naši matematičari, fizičari i tako dalje idu po svetu, osvajaju najbolja mesta, prve nagrade. A oni nama prikazuju kurve tamo šta rade noći u kojekakvim televizijskim uslovima, neka druženja abnormalna i tako dalje, da se pričaju gluposti. I ja ne smijem da pričam onome što se tiče našeg opstanka. Sutra to može da desi meni, vama. Da ubacujem GMO hranu pred koje će naše potomstvo biti najdalje u trećoj generaciji neplodno. I kaže, što se baviš politikom? Pa je to politika. Pa to nije politika ako ja neću imati unuča, neću imati pravo unuča. To nije politika.